Ovog poslednjeg, pošto mi deluje najzanimljivije, mada ne znam, izgleda da su pitanja bila upućena Fiskalnom savetu, verujem da gospodin Ševarlić očekuje da mu vi odgovorite. Dakle, što se tiče PKB-a, tu je, da budem iskren do kraja, Fiskalni savet realan. Dakle, ne smatra to za nešto loše, naprotiv. To ćete da vidite u ostalom i u ovom godišnjem izveštaju o kom mi pričamo, ali i u njihovim stavovima na ovu temu. Ono što ja mogu da vam kažem jeste da apsolutno ne stoji bilo koje od zamerki na temu da li je korektna cena dobijena, zašto nije veća, ko se javio i zašto. Dakle, apsolutno se zna kako je taj proces tekao. I takođe se zna da bi apsolutno bilo, što se nas tiče, više nego dobrodošlo da smo dobili više novca. Ali nismo, zato što niko nije bio spreman da to plati više od onoga koliko je vredelo na samom kraju. I to je cela istina. Jel bio postupak za 50% veću vrednost pre ovoga o kome govorite sada? Bio je. I ko se javio? Niko. Dakle, neke stvari tiču se prosto tržišne logike. Ako neko ne želi da plati onoliko koliko bismo mi voleli, pa šta onda možemo? Da insistiramo da to mora na određeni način? Ne, nego ćemo ili da nađemo rešenje, tako da to može da funkcioniše, ili ćemo da ostanemo sa rukama u problemu do kraja. Ono što smo mi izabrali i što Fiskalni savet takođe ceni korektno sa svoje strane, odlučili smo da pronađemo rešenje tako da može da funkcioniše. Zašto je došlo do toga da ne vredi onoliko koliko bismo voljeli? Pa najbolje bi bilo da se priupita, recimo, Dragan Đilas. Imali ste, verujem, dovoljno prilike, učestvujući na izbornim listama sa njegovim dojučerašnjim saradnicima, da uspostavite kontakt, ako ste bili zainteresovani, da postavite pitanje lično. I da pitate čoveka, zašto je iz godine u godinu, iz godine u godinu, dok je Dragan Đilas lično vedrio i oblačio sudbinom tog preduzeća, beležena dubioza i manjak. A posle, lažno predstavljano, i to ni dan danas priča, i ne stidi se da dan danas laže, da je to u stvari bio veliki poslovni uspeh. A kad pogledate strukturu, i to vam ne kažem ja, to vam kažu njemu i njima naklonjeni, Birnovi, Krikovi, Cinsovi i tako dalje, oni su o tome pravili istraživanja. Kad pogledate strukturu, to je sve sam go minus, koji se meri iz godine u godinu desetinama miliona evra. A posle, lažno predstavljanje da je to nekakav uspeh. A vidjet ćete kako, otpisom potraživanja, nije nego. I kao što je lagao da su bile sjajne plate i da nije bilo planirano da njegov menadžment sam sebi isplaćuje bonuse, tako je lagao i za ovo. Zašto se to radilo, ja imam tumačenje. Ja smatram da se išlo na to namerno, da se to preduzeće upropasti do tačke da ne vredi ništa. A da ga onda onaj ko se lično starao da ga upropasti, uzme, zašto bi rekao naš narod, džab džabe. To nije uspelo. Šta vam je dokaz da je ovo što smo mi uspeli da postignemo kao cenu realno? Pa činjenica da je mogao da se javi kogod je hteo. Pa Dragan Đilas ili bilo ko treći, da je bio stvarno zainteresovan da od toga napravi nešto uspešno kao što laže da hoće, mogao je da se pojavi sam, da konkuriše, da ponudi više ako smatra da to vredi više i da učini što god mu je volja dalje. Jel se pojavio? Pa jest. Kao što je i u RTB Boru postupio na isti način. To su, dakle, samo priče o ovo što smo mi uradili i što će sigurno da vam objasni Fiskalni savet ako ih pitate direktno. To je realno, ozbiljno i odgovorno postupanje. Postupanje u kom se starate da nešto funkcioniše, da radi, da nešto doprinese i zaposlenima i svojoj državi. A ne briga za sopstveni džep koja je, nažalost, i po pitanju PKB-a bila odlučujući motiv za neke koji su, nažalost, još jednom ove zemlje i njenih građana vedrili i oblačili njom. Mislim da je sada za nijansu jasnije. A pričaju to ljudi koji, ne može se reći da na bilo koji način nas politički simpatišu. Pričaju to ljudi koji se tim stvarima bave ozbiljno i kad se ne slažemo, mi priznajemo da se ljudi tim stvarima bave ozbiljno. I oni kažu, koliko god mi želeli, koliko god mi voleli, to nije moglo da funkcioniše na način da mi, na silu Boga, insistiramo da nam to služi za ono za što mi smatramo da treba da nam služi i da mora da radi mimo svih tržišnih uslova. Dakle, to prosto nije moglo tako. I zbog toga išlo se na rešenje da se pronađe neko ko će kao vlasnik moći to da finansijski podnese i da mu da neki smisao. Da to, dakle, nešto zarađuje, nešto vredi i ljudima koji su tamo angažovani, ali još jednom, Beogradu, Srbiji, kako god hoćete. Široj slici. Ako pričamo o režimu, što ne postaviste pitanje svom režimu? Dakle, ja kad kažem Dragan Đilas, ja mislim na vaš režim. Je li on lično preuzeo da se bavi tim PKB-om? Jeste. Šta je on lično pokazao kao rezultat? Rekoh vam malo pre. I rekoh vam, nemojte da mi verujete na reč. Proverite ove izvore kojima vi verujete. Vaše Krikove, Birnove, Cinsove i tako dalje. Ima na njihovim sajtovima. Oni su to istraživali i oni su utvrdili. Iz godine u godinu desetine miliona dubioze za PKB. I ja vam kažem, šta mislim zašto? Zato što je to neko namerno želo da uradi tako.
Dakle, ako ćemo da pričamo o ovim stvarima ozbiljno, mi moramo da podsjećamo da su ti ljudi te stvari radili. Ne zato što mi danas pokušavamo da neku odgovornost skinemo sa sebe. Ne, dakle, potpuno vam iskreno govorim. Mi ne smatramo da smo odgovorni za to što će PKB funkcionisati, što funkcioniš. Dakle, to je dobra stvar. Kaže vam Fiskalni savjet, to je dobra stvar. Baš kao što je rešenje za RTB Bor, dobra stvar. Mi se od toga ne peremo, niti se za to izvinjavamo. Mi smo zadovoljni što smo to rešenje našli. To treba da razumete. Baš kao i za Železaru. Ali podsjećamo šta su ti ljudi radili iz jednog veoma važnog razloga. Da im se nikada, ali nikada ne dozvoli ponovo prilika da to rade ponovo. I oni danas kažu sami, mi smo o tome govorili juče, vi u tom momentu niste bili u sali. Priznaju ljudi kako su dočekali one trenutak kada ih je narod na izborima ispratio. I kažu, hvale se time, ili dušu olakšavaju, ne znam šta rade. Kaže, završili smo taj period tako što smo imali vile, tako što smo imali pozamašne devizne bankovne račune, tako što smo imali fina masna nameštenja u međunarodnim bordovima. I tim ljudima da mi ponovo dozvolimo da vode računa o nekom preduzeću, opštini ili gradu. Pa znate šta? Ovaj narod i ova zemlja zaslužuju mnogo bolje. U ostalom, ni to nemojte da verujete meni. Pitajte građane, pa će vam reći ubedljivo kao na, pa recimo, Kosovo i Metohiji pre neku nedelju ili u Majuru pre samo neki dan. Za ovo čemu mi govorimo iz ove rezultate, od mogućih 15 raspoloživih mesta ili rezultata, ide 15. Za to što su radili Đilas i ovaj vaš režim, znate koliko dođe? Dođe nula. Da, za kolege kojima nije lako da se snađe u ovim ugnježdenim replikama, javljam se zbog direktnog pitanja koje mi uputio Marijan Rističević na početku svog prvog obraćanja. Dakle, direktno pitanje koje je uputio tiče se otpisa obaveza PKB-a u godinama kada je Đilas neposredno odlučio o tom preduzeću. I evo, ja sam pominjao da postoje izvori koje, apsolutno, kako god da pogledate, ne možete da nazovete svrstanim na našu stranu, na stranu Srpske napredne stranke. Naprotiv, evo sad ću da vam pročitam, to sam sad upravo potražio i možete da proverite dok pričam. Ovo je sajt Istinomera, iza kog, čini mi se, po njihovom sobstvenom navodu stoji ona organizacija CRTA. To su, dakle, ljudi, izvor Dragana Đilasa. Videli ste sigurno da onaj direktor CRTE, pored Đilasa, Jeremića i Obradovića, stoji ispred zgrade predsjedništva onda kada su jurišali na kordone. Dakle, to su saradnici. I sada, ti Đilasovi saradnici, evo šta kažu u tekstu na temu PKB-a i otpisanih obaveza koje se mere desetinama miliona evra u tim godinama. Čitam vam navod sa njihovog sajta, iz njihovog teksta. Kaže, neto dobit bez otpisa obaveza, vodite računa, bez otpisa obaveza, 2010. godina kada je to preduzeće prešlo pod šapu Dragana Đilasa, minus 35,7 miliona evra. 2011. godina, minus 18,35. Sledeća godina, minus 9,25. Sledeća godina, minus 10,81 milion evra. Naredna godina, minus skoro 3. I to kad se sabere, to su te desetine miliona evra o kojima mi pričamo. I uz ove silne otpise, opet nisu mogli kompletan manjak da prekriju. I kada Dragan Đilas priča, kaže, evo 2013. piše da je bilo 2,2 milijarde dinara u plusu neto dobitak. Lažirani podatak vam daje. Dakle, onda je on uzeo, pa on desetine minusa za tu godinu samo, pretvorio desetine plusa kroz otpis. A i pored tog silnog otpisivanja, kumulativno ne valja. A bez tog otpisivanja, pričam vam još jednom, minus 35 plus, minus 17 plus, minus 10 i tako dalje. Pa pogledajte šta su radili od preduzeća. Bilo je i pitanje na šta znači, na šta liči i čemu služi ovo sada levičarenje Dragana Đilasa. Kad on kaže, ma ja ću da nacionalizujem PKB i RTB ću da nacionalizujem, sve će onda nacionalizuje. Evo još jednom, pošto mislim da su ti izvori onako za javnost interesantniji, iz usta onih koji su njegovi saradnici. Ovo je rekao na temu tog novootkrivenog levičarstva Dragana Đilasa, Branislav Trifunović, znate, on mu je do juče vodio one njegove propale proteste. Na pitanje novinara, kaže Đilas, kaže da je levičar, evo šta kaže Trifunović. To zvuči smešno. To je čovek koji ima milione. Ne verujem u njegovo levičarstvo, može da bude bilo šta drugo. Taj levičarski kapitalizam je malo presmešan. I ovome ja ne bih dodao apsolutno ništa. Mislim, gospodine Rističeviću, da je podatak bio neko iste dražio. Hvala, doktore Orliću. Da dajem mleko u slučaju, ne daj Bože. Hvala. Hvala, profesore.